Jednostavno čišćenje odvoda možete da radite i preventivno jednom u par meseci. Mada vodite računa o tome šta perete u umivaoniku, događa se da voda počne sporo da otiče. Ovo je znak da će slivnik uskoro biti potpuno zapušen. Možete lako da izbjegnete bilo kakve probleme ako sami izvedete prost trik. Neće biti potrebno da zovete vodoinstalatera niti da se izlažete troškovima. Važno je samo da u blizini imate tuš i da sledite ova uputstva. Skinite tuš ručicu tako što ćete je odvrnuti sa creva. Vodite računa pri tome da ne izgubite gumicu koja stoji između njih. Sačuvajte je sa strane pa ćete je vratiti ponovo kad završite posao. Uklonite sa rešetke slivnika svu vidljivu prljavštinu, dlake, sve ono što možete da obrišete sunđerom. Sada prislonite crevo tuše na jednu od rupica pod pravim uglom i pustite hladnu vodu najjačim lazom. Umivaonik će početi da se puni, ali vi uporno držite crevo sve dok ne bude potpuno pun. Tada zatvorite česmu i sačekajte da voda polako teče, pa ponovite proceduru. Snaga usmerenog tuša je veoma velika i nipošto je ne treba podcenjivati. Ova voda će sistematično ukloniti razne sitne čestice prljavštine koje su se slepile sa naslagama sapuna i obložile masivni šraf koji drži celu instalaciju. Pomerajte crevo tuša sa rupice na rupicu dok ne pročistite celu rešetku. Tada možete da vratite ručicu i dobro zategnite da ne bi bilo iznenađenja kad neko bude želeo da se istušira. Slivnik možete dodatno očistiti ugrejanim alkoholnim sirćitom i održavajte ga tako što redovnije čistite.